Znači brda, brda, i ovde, i tamo, i vamo. Ovo će da bude dva dela, znači sigurno, ajmo, znači bar jedno 3000 lajkova za drugi deo, brate. Budemo, brate, autobus i neku cisternu, ne daj ti Bože, ako je ova cisterna puna, ono, ha. I gde ste bre ljudi, ja sam Kresu i dobrošli u moj novi video i danas će da možda snimimo i četvrti deo groblja automobila, ali sada tražimo novo groblje automobila koje se nalazi baš daleko, tako da sam se probudio malo ranije, a sad je pasom 2 sata, ali rano, baš u pičku materinu. I da, brate, vidite što sam uzeo giljice, brate, ono, top, tebra, grme, znači, haos. Tako da ono, čisto se pohvalim, brate, da se malo i aplikacija. Haos, brate. Možda bi lagano da krenemo. Evo, znači, braćo, presuko sam se, oprsam. Eto, zube, jebi ga, znači, zube samo perem kad idem negde, tako da ono. A nemojte mi zameriti, jebi ga, ne smijem da smrdim ljudima iz usta. Pazom, braćo, znači, rekli, neće biti danas vrućine, brate, ja samo prokuvao dok sam otišao sebi da kupim da jedem, brate. Haos. Tako da, prijatno, braću. Už sam, braću, juče, znači, ispušio kurac. Tek danas, znači, idemo na to groblje automobila, tako da, ono, ne dužim više ovaj klip, eto, samo sam to hteo da vas obavestim. Ej, da, braću, znači, znate šta, zapratite me na Instagramu, Kresu Donja Crta Produkcija. Braću, evo ga, znači, groblje. Samo što je trava, braću, krpelji mi ne gine. Tako da, ono, najebo sam, ali, sve za klip, jel tako? Ajle. Evo ovdje imamo, ne znam šta je ovo, Peugeot, ja mislim, ne, Mazda je ovo. Ali, zatvorena verovatno. Ovdje imamo, brate, autobus i neku cisternu, ne daj ti Bože, ako je ova cisterna puna, ono, haos. E, bio bi gazda može u autobus da se uđe. Ali čisto sumno. Ne znam ni kako se otvaraju vrata ovdje. E, vidi, može. Le, braću. Znači, groblje autobusa, automobila, kamiona, čega hoćete, brate. Le. Haos, brate. E, a vrućina je malo, ali nema veze. Pa ništa spec, ništa spec toliko. Autobus ko autobus. Vidimo, ovdje ima i televizorčić, brate. Nije ovo neki žni autobus. Ovdje je valjda prva pomoć, šta ti ja znam. Uću polovim. Bolje da ne diram. Lagano. Ne vjerit. Ovdje imamo, ovo izgleda bilo zapaljeno, brate. E, vidite, ovdje isto ima, brate, izlupanih automobila. Pogledajte kolika je travurina ovdje. Prvo ne isplati se da idem do njih zašto su izlupani. Samo ću da vam snimim ovako. A ovdje imamo, brate, nešto i zaraslo. Ovo je najgore groblje do sad, majke mi. Ovo mi liči da je stojadin, ali nisam siguran. Ček malo bliže da priđemo, da vidimo šta je. Ne znam. Ne, ovo je jugo. Le, ovdje su baš, braćo, polupani. I ovdje, ovo neću ni da komentarišem, ovo je sve u kurcu. Jedino onaj tamo je crni, dobar. Ma nije ni on dobar, on je sa strane, pogledajte ovo. On je sa strane baš žestoko najebo. A ovo... Ovo je haos. I ovdje, ja mislim da je ovo Škoda bila. Nisam siguran. Možda i nije. I tamo isto ima nekih par automobila. E, ima i ovdje jedan. Kurac jedan ima. 3-4, kurac, 3-4, 5 komada, brate, lagano.
I vidi, leptir se ubo unutra, gle. Ček da mu pomognemo da izađe. Hoći kurac. Kako li si ušao unutra, sunce ti jebe. Ovdje imamo fiću. Ništa posebno. Le. E, ovaj je dobar, brate. Da li je ovo neki golf, šta je već? E, fazon, ja ne znam kako se otvara, brate. Vidi, nema nigde kvaku, ono. Lol. Ti se otvaraš, sunce, ti jebem tvoje. Da li ovako? Ne znam. E, ovdje šta je meni jako zanimljivo, a to je ova kao prikolica ili šta je već. To je zanimljivo pitanje, da li mogu otvoriti to. O, mogu. Le. Ček da vidimo šta ima to unutra. Au, kako profi mesto, braću. Baš profi za bleo. To je znači, braću, ona putna prikolica. Vidite, ovdje stočić. Haos. Ovdje vidi i kuhinjica mala. Nije zezanje, braću. Uopšte. Ček, možda je ovdje WC, ja mislim. Jeste. Lagan. Lagan. Neverica. Ček da vidimo dasku. Opa, i čisto je. Lagano mogu ovdje da se poseram. Samo što je malo, ja ovdje ne bi mogao da stanem. Nikako. Haos. Ovo mi se ne sviđa. Ček da vidim da može da se okreće ovaj. A, može, može. Či može da se okreće, to je dobra stvar. Vrh. Ovdje su kreveti da se spava. Koliko dobra stvar, braćo. Sad ovdje isto ih ima, znači brda, brda, i ovdje, i tamo, i vamo, znači haos. Ovo će da bude dva dela, znači sigurno, ajmo, znači bar jedno 3000 lajkova za drugi deo, brate. To je peti deo, ne znam nija više koji. Ovdje imamo šta je, evo neki Opel nešto, to je da li to na Corsa ili nije, ne znam. Da je zatvorena, nažalost. Ovdje. Ova mi se čini da je otvorena, samo što treba jače da se povuče. Opa, uu, brate, vrućina unutra, ne bi nešto ulazio. Tako da, ono, poprilično je sjeban on iznutra, brate, rekao bih. To jest, ne bih rekao, nego jeste. Da vidimo ovo. Ovo isto neki Opel, neko sranje. I on je sjeban iznutra. Opa, ovdje imamo neku mečku. Neka starija mečka. Ali dobro izgleda opet, ja bi ovo vozo, realno. E, da, braćo, znači znam šta vas najviše zanima. Uvijek ste mi govorili da otvaram ovo ovdje sranje, a vidimo ovdje nema ništa. Tako da ono, lep interijer, brate, ono, Gucci interijer. Haos, haos. Šta je ovo? Pojma nema. E, brate, polski Fiat, jer vidite vi ovaj logo, ja prvi put vidim ovako nešto. Šta je ovo, brate? Kakav je ovo auto? Stvarno ne znam. A ovdje imamo, brate, dignutu haubu, ovo haos. Ford neki. E, braću, do ovih što se teže dolazi, ja neću ni da idem kod njih, zato što iskreno me mrzi. Inače, pogledajte samo šta ih ima. Ovdje isto neki stari Fiat. A što, znači, glupo mi je što je sve ovako zaraslo u travu. To je jako loš, to mi se ne sviđa ovdje.
to je bilo to što se tiče prvog dela, znači od četvrtog dela ili kako već, ne znam nija, znači sutra ili prekosutra očekujte nastavak ovog klipa, tako da obavezno znači ostavite subscribe ako već niste i postanite član najjačeg genga, znači Kresovog genga, i mi se vidimo sutra u drugom delu ovog klipa, tako da ćao.